Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Aktuelno sa Jovanom Romanićem. Velika mi je čast i zadovoljstvo da danas ugostim doktora Borislava Antonijevića, narodnog poslanika i potpredsjednika pokreta Mi snaga naroda. Dobar dan, pomaže Bog i dobrodošli. Bog pomogao, bolje vas našao. Hvala mnogo na razgovoru. Ono što želim da vas pitam, jer ljudi vas nekako ocenjuju kao uvek iskrenog i otvorenog čoveka, kako da narodu u Srbiji približimo činjenicu da bi trebalo da gledaju šta se radi, a ne da slušaju pa da na osnovu toga primaju informaciju i komentarišu. Vraćam se na rečenicu, svi smo je jako dobro zapamtili, neće niko da vas lovi kao zečeve. A onda kada pogledamo šta se sve radi posle te rečenice, ta je postala najpopularnija, ali i sve ostalo. Da ljudi pogledaju šta se radi pa da na taj način ocenjuju. Jovane, kod nas je toliko stvari rečeno, toliko stvari obećano, toliko stvari rečeno da neće biti, a onda sve to što je rečeno, rečeno je pogrešno, sve to što je obećano nije ispunjeno, a sve ono što je rečeno da nikada neće biti, baš se to desilo. I nije problem što se to desilo, nego to je to što su oni potpisali, pustili i odobrili. Svedoci smo sramotnih dešavanja spram našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Svedoci smo da Republika Srbija ne radi ništa. Svedoci smo da je Republika Srbija pomogla svemu što se dole dešava. Svedoci smo da je Republika Srbija ukinula institucije koje su adekvatno i konkretno pripadale nama. Svedoci smo da je Republika Srbija naterala našu policiju da skinu uniforme. Svedoci smo da je Republika Srbija, odnosno Srpska napredna stranka, organizovala njihov skup u Srbiji, a da je albanski separatisti sa Kosova su pomogli da naši sugrađani sa Kosova dođu na taj skup da bi mogli nesmetano da im ulaze u kuće. Znači, mi ovde imamo jednu situaciju gde postoji sinergizam između funkcionisanja vlasti u Srbiji i nelegalnih institucija od strane šiptarskih separatista na Kosovu. Kako je to moguće? To ćemo da se pitamo u nekoj bliskoj budućnosti. Kako je ovo bilo moguće da se desi? Sada je potpuno besmisleno da se pitamo, jer sa ovima je bukvalno sve moguće. Znači, s ovim ljudima ovde, sve ono što mislite da ne postoji uopšte mogućnost da se desi, baš se to desi. Neverovatno potpuno. I mislim da će ovi ljudi upisani biti u istorijskim knjigama kao najveći izdajnici Srbije i srpskog naroda, kao ljudi koji su u toku svog mandata uradili najlošije stvari po pitanju politike i političke situacije srpskog naroda. Je li zato ukinut zakon o izdaji i veleizdaji? Bože, pa dobro, ali taj zakon su ukinuli oni koji su izdaju i veleizdaju počeli. To je bilo u vreme Demokratske stranke. Mislim da je taj zakon ukinut da li 2008. ili 2009. godine. Znači, oni su tada videli šta rade, pa su se onda pripremili te ukinuli zakon. Ali samo su zaboravili jednu stvar. Izdaja i veleizdaja ne zastarevaju. Pa čak i ako u vreme počinjenja dela nije bio zakon na snazi. Ali kad govorimo o zakonima, neverovatan je odnos prema zakonima koji nam se, pomogu da upotrebim reč, nameću. Apsolutno. Jer ne verujem da su to prosto zakoni koje... Evo ovo sada što se dešava u Skupštini Srbije, ovo je očigledno nametanje izmene i sprovođenja zakona od strane Evropske unije, da oni usaglašavaju naše zakone onako kako njima odgovara. A zašto svoje zakone ne usaglase tako? Ako je to, evo sad recimo ovaj zakon o oružju i to, postoje zemlje članice Evropske unije koje taj zakon kad bi sprovele kod sebe, ja mislim da bi bila revolucija tamo. Jovane, zato što oni svoju zemlju vole. Aha. I oni svoju zemlju planski štite. Oni svoju zemlju pripremaju da mogu da je zaštite i preventivno deluju da niko na njih ne krene, jer ti koji bi krenuli znali bi
da ima ko da se suprotstavi. Plašim se sad da postavim pod pitanja za šta mi pripremamo našu zemlju. Slobodno. Mi našu zemlju pripremamo za potpunu raspodelu. U stvari. Ko koliko hoće. U stvari, oni našu zemlju pripremaju za potpunu raspodelu. Ali mi ćemo ih u tome sprečiti. Mi to nećemo dozvoliti. Svima je jasno da su ovi već prošlost. Samo oni to još ne znaju i to još uvek de facto nije potvrđeno. I oni odlaze. Onog momenta kada budu otišli, tog momenta će početi, ja mislim, najveće preispitivanje donešenih zakona u istoriji Srbije. Tog momenta će krenuti promjena tih zakona, tog momenta će krenuti potpisivanje svih sramotnih sporazuma koje je ova vlast potpisala, ali boga mi i ona prethodna započela. A onda ćemo vidjeti kakve će reakcije biti. Reakcije će biti verovatno strašne, ali ćemo tražiti pravo razjašnjenja i objašnjenja. Pa kada nas budu u Evropskom parlamentu pitali, a zašto vi sada ukidate sve ovo što su ovi vaši prethodni sunarodnici potpisali? Odgovor će biti jednostavan. Zato što mi ne podržavamo izdaju naše zemlje. Mi hoćemo međunarodnu saradnju. Mi hoćemo sve. Saradnju sa svim institucijama i sveta i Evrope. Jer mi smo Evropa. Najdraže mi je kada neko kaže pa i vi ste Evropa, jel? I mi smo Evropa. Pa da nas nije bilo, Evrope ne bi bilo, bre. Zvala bi se Otomanska imperija. Da nije nas bilo. Oni su to zaboravili. U stvari, nisu ni zaboravili. Oni to ne znaju. Nema ko da im kaže. Zato što kod njih nema istorijskih činjenica koje bi ih učili u školama da je jedan mali narod, greška opet, ne mali, malobrojan, da je jedan malobrojan narod stao ispred višestruko većeg neprijatelja da zaštiti njegov prodor na teritoriju Evrope. Sve su oni zaboravili, ali podsjetit ćemo ih. Nije problem. Morat ćemo da ih podsjetimo. Siguran sam. Ta saradnja sa Evropskom unijom nije problem, jednom ste rekli, nije problem saradnja sa Evropom, malo nastaje problem saradnja sa Evropskom unijom. Stvara se narativ da ne postoji druga opcija. Ako ne sarađujemo sa njima, gotovo je, nema nas. Kraj, ugasit ćemo se. Pitanje što... Baš tako, neverovatno je. Međutim, ja ne vidim zašto ljudi saradnju sa Evropom samo sagledavaju kroz vizuru saradnje sa Evropskom unijom, kad to uopšte nema veze. Naša saradnja sa Nemačkom nije saradnja sa Evropskom unijom. Naša saradnja sa Austrijom nije saradnja sa Evropskom unijom. Naša saradnja sa Italijom nije saradnja sa Evropskom unijom. Naša saradnja, uostalom i sa bivšim zemljama Jugoslavije, nije saradnja sa Evropskom unijom. To je saradnja sa zemljama. Zašto mi non stop sagledavamo saradnju sa Evropom kroz saradnju sa Evropskom unijom? Jer saradnja sa Evropskom unijom nas obavezuje kroz ucenjivačke stavove Evropske unije. Oni sa nama hoće da sarađuju ako mi uradimo ovo ili ovo. I tu je zarez, to nije tačka. Toga ima još. Ne, tu su 3 tačke uvek. Znači, sve što oni kažu, trebate da uradite samo ovo. I onda stave 2 stavke, pa 3 tačke. Pa iza te 3 tačke ima samo da se uradi još 20-30 stvari, a sve to što treba da se uradi uglavnom je na štetu Srbije i srpskog naroda. Taj deo nije jasan uopšte nije jasan ni meni, a ni ljudima, običnim ljudima s kojima pričam, od običnog seljaka, od te poljoprivrede koja bi trebala da bude jedan od oslonaca Srbije, do građevine, preduzeća, firmi. Nije jasno da posle svakog zakona, posle svakog tog sporazuma, mi nekako izvučemo deblji kraj, mi nekako potonemo još više. Potonemo još više, da prikaže se u medijima drugačije, ali kada se pogleda realna slika, to nije to. Pa u medijima se prikazuje pobjeda na Kosovu 10-0. Ali nisu nam rekli ko je domaćin i za koga je 10. Ja bih voleo da na
teritoriji Kosova Srbija nikada ne bude u gostima. Ali oni su Srbiju postavili u gostujuću poziciju na Kosovu. Oni dozvoljavaju promet roba i usluga između lažne države Kosovo i Srbije. Oni su dozvolili i priznali kosovska dokumenta kao legitimna dokumenta sa kojima ljudi sa teritorije Kosova mogu da putuju. I onda to sve opravdavaju time što srpski živalj boravi na Kosovu. Srpski živalj koji je na Kosovu ima srpska dokumenta. I oni nikada ne bi mogli da imaju problem, niti bi imali problem da putuju kroz Srbiju, da budu u Srbiji koliko god žele, jer to je jedna teritorija. Ne moraju oni ovde da se prijavljuju da su došli. Neverovatno je koliki je stepen manipulacije činjenicama i koliko se činjenice izvrću i okreću, da više narod uopšte i ne zna šta je laž, šta je istina, šta je realna situacija, jer vi kada slušate ove ljude iz Srpske napredne stranke kod nas, ovom našem narodu na teritoriji Kosova, ja ne znam da li im nešto fali. Oni čak verovatno svega imaju i u višku. A u višku samo imaju neprospavanih noći, maltretiranja, stresa, svega onog što čoveka dovodi u jedno stanje bolesti. Republika Srbija je dozvolila da srpski narod na teritoriji Kosova i Metohije oboli. Mi im ne damo ono što je Ustavom Srbije zagarantovano, a to je mir, sloboda izjašnjavanja i sloboda govora. Njima je to tamo ukinuto. Oni tamo kada kažu bilo šta pogrešno što se tiče njihovih nekih takozvanih kosovskih zakona, oni bivaju sankcionisani i kažnjeni. Jovane, mi smo svedoci da je Republika Srbija dostavila spiskove ljudi koji su se borili da očuvaju teritorijalni integritet Srbije od separatističkih snaga na teritoriji Kosova i Metohije. Republika Srbija je dostavila imena, prezimena, kućne adrese, mail adrese, brojeve telefona ljudi koji su branili teritoriju Republike Srbije. Kako se to zove, Jovane? Zove se izdaja. To se zove... Ne, oni čak nisu ni izdajnici. Zato što izdajnik ima težinu. Oni su, Jovane, potkazivači. To su oni najsitniji ljudi bez morala koji potkazuju svoje sunarodnike Najbolje među nama. zarad neke crkavice. Ti su ljudi potomci onih ljudi koji su iz Albanije došli i odbranili teritoriju Srbije. Ti su ljudi potomci junaka, ti su ljudi pokazali ko su i šta su. I te ljude potkazujemo. Umjesto da ti ljudi budu zaštićeni kao beli medvedi, jer to su ljudi junaci. Kada će država Srbija početi da se ponaša kao država, a kada će prestati da se ponaša kao sluga i kao kmet? Ko su ti ljudi na vlasti koji su nas ponovo uveli i postavili da su kmetovsku poziciju, da mi samo slušamo? Ko su ti ljudi? Ko je njima dao to pravo? Oni će reći građani su im dali pravo. Građani ne znaju. Građani gledaju ove kanalizacione medije tipa Informera, Pinka i tako dalje, gde se kontinuirano narod truje lažima i neistinom. Nažalost, to su mediji sa nacionalnom frekvencijom. Narod sluša laži non stop. Narod sluša laži da je Aleksandar Vučić napravio više autoputeva nego Josip Broz Tito. A oni zaboravljaju
da niti Aleksandar Vučić pravi puteve, niti ih je pravio Josip Broz Tito. Pravila ih je Republika Srbija. U ono vreme ih je pravila Jugoslavija. Narod sluša laži da su ovi napravili 3 puta više autoputeva nego bilo ko. I to je laž. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, 3 puta više regionalnih puteva je napravljeno u periodu 2001-2012 nego 2012-2023. 3 puta više. A u tom istom periodu je samo napravljeno u ovom periodu 2012-2023 samo 100 km autoputa više. A mi pričamo, u stvari oni pričaju non stop o nekim podacima, kao mi smo napravili, niste vi napravili ništa, bre. Ali što ne pričaju koliko je koštao bilo koji od tih kilometara? A o tome, kolika je cena tog kilometra autoputa, oni bi voleli, Jovane, da su napravili 1000 kilometara više, jer bi po svakom kilometru ukrali 10 miliona više. I naravno, opet će se postaviti ono pitanje, a koliko vam, bre, više tog novca treba? Koliko vam para treba više, ljudi? Da li je moguće da je to tolika pohlepa koja ne može da se meri više ni sa čim? Broj milijardera u Srbiji do 2012. godine je bio 4 ili 5, sada ih je 50. Da li je normalno to? Da li je normalno da imamo 30 i kusur hiljada milionera dolarskih? U zemlji gde imate penzije zemljoradnika koje su po 10-15 hiljada dinara. Ljudi koji su hranili, branili, othranili i odbranili narod Srbije. Oni su bačeni pod noge, potčinjeni i ne dozvoljava im se ništa. Daje im se na kašičicu i još im sve to što im dajete predstavite kao veliku uslugu koju im činite. Neverovatno. Znači, šta ovaj narod trpi? Ovo je prosto neverovatno. Malo pre ste spomenuli da je Srbija dovedena u položaj kmetstva. I sad predstavlja se slika da to tako mora, da drugačije ne može, da je to jedini način da mi opstanemo u ovom trenutku. Je to zaista tako? Kako je moguće da Srbija mora da bude, da ne sme da podigne glavu, da mora da ćuti, da mora da bude počinjena, da ne sme da pomisli na neki reciprocitet, nešto da, i to ne u delu, nego čak i u reči, kao da nas nema? Pa to je verovatno demokratija. To je njihovo predstavljanje demokratije. I kako reče Sokrat, na 4 veka pre nove ere, demokratija će morati da propadne. Zato što će došljaci hteti prava starosedelaca i demokratija će im to dati. Žene će hteti prava muškaraca i demokratija će im to dati. Deca će hteti ugled svojih roditelja, demokratija će im to dati. A ološ, kriminalci i lopovi će hteti vlast. I onog momenta, pošto će im demokratija to dati ili im je to dala, će zavladati period najveće autokratije u istoriji jedne države i demokratija će na kraju propasti. To i jeste. Demokratija je uzela sve od ljudi ono što im pripada, zato što uvek misle da im pripada više. Uvek su u ovoj državi neki bili malo jednakiji od ovih ostalih sa kojima su jednaki. Uvek u ovoj državi neko misli da mu pripada i da zaslužuje nešto više od onog stvarno što mu pripada i što mu zaslužuje. Ja nemam pojma kako je moguće da niko nije ispratio da je Srbija u vreme demokratskih promjena posle 2000-te potpisala sramotne zakone, odnosno pristupanje SSP sporazumu koje je Srbiju
automatski prebacilo u potčinjen položaj. Najavili su jednakost tržišta, ali nisu najavili jednakost prema subjektima u svojoj zemlji kao što ih imaju u drugim zemljama. Pa nisu izjednačili subvencionisanje zemljoradnika, pa nisu izjednačili subvencionisanje i nabavljanje opreme zemljoradnicima kao što imaju u inostranstvu. Pa su onda odjednom svi naši poljoprivredni proizvodi postali mnogo skuplji i nekonkurentni za tržište u odnosu na njihove. Pa odjednom mi mleko prosipamo jer ga imamo dovoljno, a odakle ga imamo, imamo ga iz uvoza. Pa ne uvozimo čak ni iz uvoza mleko, nego uvozimo mleko u prahu. Pa onda ovi dripci iz ministarstva kažu, nije to tačno. Pretvaranje običnog mleka u mleko u prahu je jako skup proces i nije isplativ. A ja kažem, lažete. Da li je skup proces, to je jedna priča. A koliko puta se to mleko prevuče iz običnog tečnog u mleko u prahu, pa ga vrate u tečno pa u mleko u prahu da bi dobili subvencije u svojim državama za količinu proizvedenog mleka, ono nikada nije bilo proizvedeno kod nas. Znači, količina laži kod nas, koja je prisutna, i obmane ovog naroda je nemerljiva normalnim mernim jedinicama. Ovo je bolesno potpuno šta se ovde dešava. I potpuno mi je impresivno kako je moguće da narod to ne vidi. Ja ne znam kako zemljoradnici ne primećuju da ih je sve manje, da ih teraju sa zemlje, koju će verovatno otkupiti posle po nekim bagatelnim cenama i ponovo prodati nekom strancu. I na kraju će ova država koju su branili naši preci i živote dali za nju, neće biti porobljena, nego će biti kupljena. Ali kupljena za sitne novce. Jer ovi su sve stavili na doboš. Očigledno dobra taktika onih koji hoće da nas uguše. Pokušali su Apsolutno. nekoliko ratova, pokušali su na nekoliko Apsolutno. načina, nisu uspeli. Mađarska vlada daje pomoć svojim sunarodnicima za kupovinu zemlje u Vojvodini. Mađarska vlada preko raznih preduzeća polako ulazi u one naše firme koje su najveće blago. Polako ulaze u elektroprivredu Srbije, polako ulaze preko svojih preduzeća. Ali to je, ja ne mogu njima da zamerim. Njihova politika je ispravna što se tiče njihove države i njihovog naroda. Naša politika je neispravna što se tiče zaštite našeg tržišta, naše države i našeg naroda. Što će reći, neko tu uzima korist za sebe. I opet se postavlja pitanje, dokle ćemo biti u službi pojedinaca? Kako smo dozvolili da šaka pojedinaca privatizuje celu državu? Kako smo mi došli uopšte u ovu situaciju? Šta je s institucijama? Pa tako što smo... Koje su to trebale da... Nisu krivi oni, Jovane. Krivi smo mi što ćutimo. I krivi smo mi što smo ćutali. Zato je to tako došlo. Đorđe Balašević, koga ja inače nešto ne cenim, preterano zbog svih njegovih izjava koje je davao, ima tu jednu pesmu. Tako je, nisu krivi oni, krivi smo mi što smo ćutali. Bukvalno je to zbog toga. Da li negde, u nekim od tih trenutaka narod poveruje, pokuša da se obrati institucijama, pokuša da postavi pitanje organima kojim tim treba da se bave. Međutim, to je sve svedeno na beznačajno. Apsolutno. Zašto? Zbog čega? Kako? Institucije treba da budu nešto što pokreće državu, nešto što vodi državu. Zašto je došlo do toga da su one da budu toliko srozane? Vi u svakoj instituciji imam utisak da imate postavljena dva profesionalna manipulatora koji kada daju odgovor na postavljeno pitanje, oni su odgovorili na pitanje, a nisu odgovorili ništa. Da li znate vi da je Ministarstvo rudarstva i energetike
dalo odgovor da na rudniku uopšte ne postoji nikakav rudnik. Da na planini rudniku ne postoji rudnik. A ja im poslao slike. A oni kažu, pa ne, to je staro. Pa dobro, to što je to staro, jel to radi ili ne radi? Pa kao ne radi. Pa šta će ovi bageri, ovi što kopaju, mislim, kako ne rade? Pa ne kao to možda neko. Ljudi, jel možete da mi ne odgovorite sa možda? Jel možete da mi odgovorite sa činjenicom? Vi ste Ministarstvo rudarstva i energetike. Jeste bolesni vi, bre? Zašto jezero Gazivode nije uvedeno u resurs Srbije? Može neko da mi objasni? Zašto rudne rezerve Kosova i Metohije nisu u rudnim rezervama Republike Srbije? U čemu se radi ovde? Ko se odrekao bre tih rezervi? Zašto u pojedinim emisijama na našim nacionalnim televizijama vidimo granicu Kosova i teritoriju Kosova označenu drugom bojom? Strašno. Šta se dešava ovde? Jel to polako kuvaju žabu? Šta? Je to navikavanje naroda? Naravno da je to navikavanje naroda. Kažem ti, Jovane, u svakoj instituciji imaju par profesionalnih manipulatora koji smišljaju kako će nekome samo da produže. Vi im postavite poslaničko pitanje u Skupštini, oni vam odgovore i vi vidite da taj odgovor nema veze sa životom uopšte. Nisu odgovorili, pojma nema. Ajde ovako, da sad, kad pogledamo ovako sliku iz ovih vaših odgovora, nameće se prosto pitanje, pa ko upravlja državom? Stranci. Mi ništa. Ne. Pa pitamo li se i za šta u državi? Ne. Ni ono najmanje, ni ono najveće? Ništa. Ništa se ne pitamo. Pa nije negdje na početku Ustava piše da je ovo suverena država, da to ne važi više? Ne. Mi smo davno pogazili Ustav Republike Srbije, počev od predsjednika države, koji svoja ustavna ovlašćenja krši svakog dana. I onda kad imate takvu situaciju, ako predsjednik države krši ustav, pa zašto bi ga neko poštovao? Jovane, mi smo se postavili u potčinjen kmetovski, robovski položaj. Mi ne pitamo, mi slušamo. Mi ne postavljamo pitanje, mi slušamo naređenja. I naređenja moraju da se izvršavaju. Ali to nas vodi na stranu na kojoj nikad u istoriji nismo bili. Tako je, to nas vodi na tu stranu. Jer se ovi nadaju da će naći utočište u tim zemljama za koje su radili. Ali ja ti opet postavljam pitanje. Kako je moguće da ovo narod ne vidi? Kako je moguće da seljak srpski ne vidi da ne može da živi normalno? Kako je moguće da ne vidi da mu je svake godine sve gore? Kako je moguće da je neko penzionera koji je 40 godina mukotrpno radio u svojoj struci svoj posao, neko ubedi da mu Vučić daje penziju? Kako je moguće? Kako je moguće da neka država koja je iole pametna potroši svoj penzioni fond? I onda smo svakog meseca u problemu, zato što nam je broj zaposlenih manji od broja penzionera. Te doprinosi koji se uplaćuju od strane zaposlenih za penzioni fond nema dovoljno sredstava da se isplate penzije. Pa se neko pitao gde je novac iz penzionog fonda? Se pita neko uopšte? Gde? Gde? Pa potrošili su ga. Jel se zna bar na šta? Pa znaće se. Znaće se. Dobro. Da, i to je postoji jedna stvar koja negde kada govorimo o institucijama, kada govorimo o zakonima, korupcija. To je nešto što je dovelo se u taj stadijum da se podrazumeva. Tako je.
Bukvalno. Da se podrazumije. I da to više ne treba dovoditi u pitanje. Tako je. Nije, baš tako. Da. Pa to je strašno. To je dno dna. Može li se to izlečiti? Može li taj deo i koliko će proces izlečenja, ne pitam vas kao lekara, koliko će taj proces izlečenja trajati? Jovane, ja to vidim kao hirušku intervenciju. Te proces izlečenja traje jako kratko. Tako je. Samo je prekineš u danu i više korupcije nema. Prva žena, premijer Izraela, Golda Meir, je rekla jednu jako pametnu stvar. Ako želite da vam se vaše kćeri i sinovi vrate u zemlju i da učestvuju u njenom razvoju i u poboljšanju života i životnih uslova, korupciju morate tretirati kao izdaju i veleizdaju. Nažalost, kod nas izdaja i veleizdaja ne postoje kao krivično delo, te mogu slobodno korupciju da tretiraju tako. Ali onog momenta kada izdaja i veleizdaja budu dobile zasluženo svoje mesto u krivičnom zakonu Republike Srbije, tada možemo i korupciju poistovetiti sa tim. Korupcija je postala način života u Srbiji. Korupcija je nešto na što su se svi navikli. Više se niko ne sekira da li nešto može da se završi, samo ako znaš kome treba da se plati. A to je potpuno pogrešno. Sve što je normalno da se završi, to treba da se završi normalnim procesnim zakonskim putem sa uplatom adekvatnih zakonskih taksi koje idu u budžet Republike Srbije. Da li su te takse niske? Ne znam. Verovatno da jesu, pošto su ljudi spremni da plate 100, 200, 300, 500, 1000 puta veće iznose da bi završili nešto preko veze, koruptivnim putem, što može da se završi regularnim putem. Pitanje je da li može, jer se dovodi u situaciju... Ne. Može, Jovane, sve se... Može ako je sistem u redu. Jovane, sve se završava. Ne. To je potpuna greška. To je potpuno pogrešno gledište. Veruj mi, naši službenici državnim institucijama sve znaju kako treba. Problem bi bio da ne znaju. Ali sada im je, mislim, u zadnjih 35-40 godina, rečeno da to sve završava Jovan. Sada, kad nije Jovan, onda je tu Dragan. Kad nema Dragana, onda je tu Goran. Kad nema Gorana, onda je tu Milan, nema Milana, tu je Bora, tu je ovaj, tu je profesor. Znači, razumeš? Uvijek ima jedan čovjek preko koga se to završava. A u stvari, to treba da se završava preko službe koja funkcioniše na način kako je postavljena statutom tog preduzeća. Zašto bi načelnik katastra nepokretnosti uknjižavao objekte? Kad to treba da radi služba koja to uknjižava. Kada imamo službenike koji su završili školu za to, koji znaju kako to treba da se sprovede, rešenje dođe kod načelnika, načelnik potpiše zato što je to obrađeno već od pravne službe, od geodeta, od ovog, sve završeno. Njegovo nije da odobrava. Njegovo je samo da verifikuje ono što su prethodnici u službi uradili. Da, to deluje... I onda tako ide kroz sve. Dođete u bolnicu, ne možete da budete primljeni ako direktor bolnice ne potpiše. Nije direktor bolnice tu da potpisuje prijem u bolnicu. Direktor bolnice je tu da vodi bolnicu, da obezbeđuje ono što bolnici ne treba, da svoj ugled, znanje i poziciju koristi da unapredi rad bolnice, a ne da prima pacijente. Ali onda, kada bi to išlo sve tako, kako vi sad kažete, onda ne bi došlo do one rečenice koja je trenutno jako popularna. A gde sam tu ja? Znaš ti ko sam ja? Ja tu rečenicu kad čujem, kosa mi se digne na glavi. Ali ona danas, svi smo se te rečenice plašili 90. I veruj mi, Jovane, uvek odgovorim ne znam. Mada ja sam retko tu rečenicu čuo
da je upućena. Meni, da li ti znaš ko sam? Ja govorim ne znam. A da li bi trebalo da znam? Jovane, sve će to da bude izbrisano. Veruj mi. Sve može. Najgore mi je što ljudi nemaju veru da sve može da bude drugačije i da sve može da bude bolje. A ta bi vera trebala da im se vrati i ta će im vera biti vraćena onog momenta kada bude počelo da se menja. U Srbiji uopšte nije problem uraditi nešto dobro. Zato što je sve loše. Oni su toliko stvari pokvarili da vi šta god popravite, vi ćete napraviti promenu na bolje. Od odlaska kod lekara, od zakazivanja kod lekara, od odlaska kod notara, od odlaska u firmu da platite račune. Sve su pokvarili. U sve su ubacili korupciju. I samo je pitanje koji su nivoi korupcije. Sad mi jedan kaže, pa kao, znaš, ne postoji zemlja bez korupcije. Ja kažem, okej. A da vidimo na kom je nivou ta korupcija. I da vidimo koliko ljudi u toj korupciji učestvuje. I da li se ti ljudi plaše da sutra mogu biti procesuirani zbog toga u čemu su učestvovali. Nije problem, Jovane, kazna. Problem je izvesnost sprovođenja kazne. Kod nas je kazneni zakon jako precizno definisan. Da, i advokati kažu da su odlični zakoni. Vrhunski zakoni. Ali svi znaju da od toga nema ništa. Tako da, kao da ih i nemate. Znači, potpuno je besmisleno. Izvesnost sprovođenja neke kazne je to što drži sistem u ravnoteži. Strah čuva državu. Ovde se običan narod plaši od nasilnika, a ne plaše se nasilnici od države. Znači, potpuno pogrešna postavka. Možemo li mi da sačuvamo? Da li to može da se popravi? Naravno da može. Kojom brzinom može da se popravi? Jako brzo. U 6 meseci ovaj narod bi video drastične promene. Za godinu dana, neko ko godinu dana nije bio u zemlji, posle 100 kilometara puta bi se vratio, mislio bi da je pogrešio državu. Kolika bi promena bila? I sve je jako lako sprovodljivo. Znači, sve je toliko jednostavno da je to potpuno nemoguće. Mnogo puta su nam postavili pitanje, a kaže, da li imate vi ljude za sprovođenje tih promena? Ja ne znam koje ljude. Pa kaže, za sprovođenje promena. Pa nisu za sprovođenje promena potrebni ljudi. Potreban je sistem. A ljude koji znaju, verujte mi da ih imamo. Puna Srbija. Ljudi koji znaju su i članovi SNS-a i SPS-a i DS-a i DSS-a i mi i Srci, svi. Potpuno je nebitno kojoj stranci pripadaju ljudi koji znaju. Samo je bitno da li znaju. Da, ali sad oni koji znaju, bez obzira u kojoj su branši, koje znanje, zvanje imaju... Ako ne pripadaju stranci, ne mogu da... Oni ne znaju. Bravo, Jovane, to je sistem. Znači, mi samo vratimo sistem vladavine prava i vladavine struke. I mi smo napravili samo 2 promene koje su postavile novi sistem. I gotovo je, sve gotovo. Jovane, sve je gotovo tog dana. Znači, vladavina prava. Da čovek zna ako je u pravu da nema čega da se plaši. Da čovek zna ako radi ispravno da nema čega da se plaši i da čovek zna ako krene da radi neispravno da ima čega da se plaši. Jer će kazna biti 100%. I druga, da se poštuje struka i da se poštuje znanje. Jovane, mi više nemamo problema. Ljudi kažu imamo mnogo problema. Nije tačno. Ove 2 stavke vuku sve ostale probleme. Ove 2 stavke brišu sve ostale probleme. I to je put da sačuvamo Srbiju. Apsolutno. Gospodin Antonijeviću,
Hvala mnogo na razgovoru, bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Bogu hvala. I radujem se ovakvom rješenju situacije. Mi smo tu da uradimo sve što možemo, mi smo tu da radimo kao što smo radili do sada i mi smo tu da pokažemo da ova zemlja može da bude mnogo lepša i da ovaj narod konačno počne da živi onako kako treba na svojoj zemlji, zasluženo, nagrađen od svega onoga što je radio i što će uraditi. S verom u Boga. Veliko hvala. Poštovani gledaoci, to je bilo sve za danas u emisiji Aktuelno sa Jovanom Romanićem. Prijatan dan i do sljedećeg viđenja.